Doktor Tiodorović potvrdio da je krizni štab zauzeo stav da se preporuči vakcinacija učenika. Krizni štab zauzeo je stav da se snažno preporuči vakcinacija učenika starijih od 12 godina, potvrdio član tog tela Branislav Tiodorović. Na pitanje da li je dopis Ministarstva obrazovanja školama koji je dospio javno zasnovan na preporuci kriznog štaba, Tiodorović je potvrdio da jeste. Tiodorović napominje da preporuku školama nije poslao krizni štab, već Ministarstvo obrazovanja u saradnji sa institutom u Batutu.